Južni vetar je ovih dana duvao sa svih strana, a zbog jedne scene prerastao u politički i ekološki, zapravo jednu ekološku buru. Segmenti serije Južni vetar o iskopavanju litijuma u Gornjim Nedeljicama podelio javnost. Da li dijalog dva lika o ovom osetljivom pitanju u našem društvu iskorišćen kao fikcija, kako bi serija dobila na aktuelnosti, ili je reč o prikrivenoj propagandi koju su prepoznali ekološki aktivisti? I ne samo oni. Moji gosti su Vladimir Tomčić, i direktor filmskih novosti, i profesor Vladimir Vuletić, sociolog. Dobar dan. Hvala vam što ste tu. Hvala na poziv. Moje veliko zadovoljstvo. I naravno pozivamo i vas, dragi gledalci, da se uključite ukoliko ste gledali epizodu o kojoj pričamo i ukoliko zapravo smatrate da je rasprava pokrenuta sa razlogom. Da li jeste ili nije, iznesite svoj stav. Počelo je na društvenim mrežama, a onda se rasprava ovome prenala i na celo društvo. Čak i narodni poslanik i ekološki aktivista Aleksandar Jovanović Ćuta tražio objašnjenje od glumca, producenta Miloša Bikovića negde na konferenciji za štampu pred Novi pozorišni komad u Beogradskom dramskom pozorištu. Kako vidite ovo, čitavu situaciju? Pa dobro, kod nas zapravo ništa ne može se dogodi, a da se ne prenese na politički plan. U ovom smislu je to, nije izneverivo što bi se rekao. Ali meni je čitava ova priča zanimljiva kao povod za jednu širu priču. Jer ovo sada što se dogodilo nije to zapravo apsolutno ništa novo. I kada pogledate, čitava hollywoodska produkcija je prepuna sličnih slučajeva gde se neskriveno ideološki, politički, vi ovakvi ili onakvi stavovi promovišu. Sjetimo se da je slična bura. Ja bih rekao čak i veća bura. Vi da niste ovo pomenuo, me niste pozivali, prošlo bi mimo mene. Ali sjetimo se one situacije u seriji Moj rođak sa sela, kada su neki haški tužioci ili šta god, pa je onda to došlo čak do nivoa predsjednika, njegovih savjetnika, pa ne zna šta sve. Ne mogu da se setim tačno, ali dakle nije ovo ništa sada posebno novo. A šta je ovo? U tom smislu sada suštinsko pitanje, što nisam video dakle konkretno tu scenu, ali na osnovu svega onoga što sam čitao, pretpostavio bi da svako, dakle, producenti, režiseri i svi oni koji učestvuju u pravljenju serije imaju prava i smatraju da mogu da neke svoje političke, ideološke, vrednostne ili kakve god stavove plasiraju. I to je, dakle, uobičajena stvar. Ono što je suštinsko pitanje, dakle, da li mi sada tu govorimo, da li se može govoriti kada tako nešto radite, da li to jeste umetnost. Dakle, u tom smislu to nije umetnost, a da li se može i da li se to promoviše, da, to se radi, u tom smislu ovo nije izuzetak. Prebacimo na sektor umetnost, Zvonimir Tomčiću. Kako vi ovo vidite, evo, čuli smo i hvala vam što ste nas podsjetili, tačno rođak sa sela je također izazvao mnogobrojne polemike. A evo sad i ova jedna rečenica, ukoliko niste gledali da biste imali neku možda i distancu... Načitao sam sad, pripremujući se za ovu emisiju, tako da sam shvatio otprilike, rekao ne bi ih ni... Da, Trigger ili Okidač je bila zapravo neprimerena scena po mnogima, jeste razgovor dvojice Amerikanaca koji tumače Eric Roberts i William Baldwin i zapravo kako se navodno potkupi ekipa neke zelene stranke i kao ni oni više... To nije ništa neobično, mislim, kako bih... Ja kažem šta se dogodilo, ukoliko niste gledali. Ali to nije stvar koja, ako nešto bi trebalo da se predstavi kao umetnost, dakle, to definitivno nije umetnost. Da li serije za takve stvari služe? Da, služe. I sad je samo pitanje političkog opredeljenja, da li je to nekome nešto što je super ili nešto sa čime se ne slaži. Dakle, eto, to je samo stvar. Je li problem u umetniku? Imali smo priliku da čujemo i šta kaže Miloš Biković, da su to fiktivni junaci. Ili je problem u nama, kako smo odmah svi odreagovali na ovaj dijalog? Ne znam da smo svi, ali lično, ja makar mi se zamerilo, ja to doživljam kao dnevnu politiku. Zašto? Ta serija traje dugo i gledana je. Nisam neki veliki fan tog žara, ali gledao sam dosta epizoda. Niko nije reagovao. Kad je na početku serije, isti Južni vetar, isti glumci, kad je u toj seriji kritikovana građevinska mafija u Beogradu. Sećate se. Kako ne? Tog dogovora na terasu. Sećate se da su kriminalci... Prodavci droge, korumpirani policajci su također bili prikazani u ovoj seriji.
također su ovoj seriji prikazane, baš sad u poslednjim epizodama, sprega srpske i albanske mafije. I niko nije reagovao na to, ali se reaguje na ekologiju, odnosno na tu navodnu optužnicu, sugestiju da je to prekoračenje umetničkih sloboda. Ja ne bih to čak ni tako za umetnička sloboda, za mene umetnost mnogo širi pojam. A je li u redu, evo samo mi to recite, objasnite mi u stvari, je li u redu da nekako umetnost koristi trenutno aktualni politički moment i da na ovaj način nam dali podmeće ili prosto ima potrebu da kaže i da da svoj osvrt na nešto što je trenutno aktualno? Pa ja sam već rekao da je u par situacija za poslednje dve godine ili tri su isto situacije vrlo osetljive, vrlo delikatne, vrlo kriminogene. Bila je tema serije i tu se niko nije obazirao, a govorilo se o milionskim zloupotrebama, ubistvima, drogi, saradnje albanske, ponavljam, albanske i srpske mafije, to nikome nije smetalo, a ovo smeta. Znači, zato je meni to malo čudno, a želim da dam svoje mišljenje, to je samo moje mišljenje, da ekologija kao pojam je u nekoj vrsti stagnacije greh mi na dušu. Zašto? Vreme u kome živimo, korona i rat, zeleni su u Nemačkoj tas na vagi koji odlučuje ko će biti vlast. Oni su, kad je počela energetska kriza, rekli da će oboriti vladu Nemačke ako se ponovo uključe termocentrale u Nemačkoj. Sve su uključene, oni nisu podali ostavku. Francuska ima 58 atomskih centrala i 59-a se završa, 60-a je početa da se gradi. U vreme Černobila, a zatim Fukušime, bio je nevjerovatno jak pokret u Francuskoj da se zatvore Francuska u strahu od atomske katastrofe. To nije urađeno, ali je vlada dala kompromis da 2033. godine se zatvore sve atomske centrale. Sad se prave nove, jer je energetika postala jako važna i sad ti neki kriterijumi koji su ekološki, prihvatljivi, objašnjivi, potrebni, da se na neki način guraju pod tepih zbog većih problema. Znači, da li je, vulgarno je, da li je lepše umreti zdrav i gladan nego sa nekim kakvim takvim nekim zagađenjima, džubriva, bilo čega, osiromašnjeg uranijuma, što se sad ponovo pojavljuje kao tema. Za tenkovsku municiju koja bi se koristila u Ukrajini ili na neki drugi način. Znači, duboko verujem da je ovo što govorim istina, da je ekologija neophodna i jako je važna, ali u ovom trenutku kada je tako sve naopako okrenuta, kada je sve tako teško u problemima političkim, ekonomskim, biološkim, da je ovo jednako važno, ali teže ostvarivo. Jedan od glumaca u sceni u kolima kaže niko više ne radi besplatno, čak ni borci za ekologiju. Pa dobro, ali mislim, ono što je po meni bar poenta, to je da ovde kao imate sada dva lika, imate dakle Bikovića kao umetnika i imate kao, ne znam, Ćutu ili već kako se predstavlja, kao nekoga ko nosi amblem zeleni i sada bi mi trebalo da verujemo da kada samim ti što stavite etiketu zeleni, da ste vi nešto super. E, zato hoću da kažem, u celom svetu se često pominju ekološki pokreti upravo u tom nekom kontekstu. Da li je njihova borba iskrena? To samo hoću da nastavim. Ima oni kod kojih je iskrena, ima oni kod kojih je iskrena i ovi koji nije. Sticajem okolnosti, davno, nekih tamo još 80. godine i sam sam bio, da kažem, deo jednog ekološkog, i mislim sam tu priču čak ovde i pominjao. Jeste. Mislim je bio prvi ekološki pokret tada u Pančevu, u Pegase, Pančevačka ekološka. Ali ono što je mene, dakle, na neki način sablasnilo, kada sam shvatio da su zapravo glavni naši financijeri, nisu to bile nekakve velike pare, ali znate, trebalo i tada nešto i za prostor odvojiti, tako da su naši glavni financijeri, oni protiv kojih smo se borili, odnosno rafinerija, Azotara, Petrohemija i tako dalje. Dakle, kada shvatite te tokove novca, ali to ne znači da većina nas koji smo tamo bili nismo verovali to apsolutno. Dakle, to je jedna stvar. Ali druga stvar, također, kada je umetnost i reč. Dakle, to što neko stavi etiketu da je umetnik, to ne znači da je u svakoj situaciji umetnik. Većina serija zapravo i nisu nikakva umetnička dela, sitkomi, dakle, nešto što je popularna, masovna, kako god hoćete da kažete, kultura. Prava umetnost u osnovi, dakle, umetnost, kultura, uvek imaju neku vrstu simboličke note. Ako nemate simbolizma, ako je nešto što se direktno
predstavlja. Dakle, to je već samo po sebi daleko od umetnosti predstavlja neku vrstu propagande. Dakle, u ovom sporu ja stvarno ne bih stajao na stranu ni jednog ni drugog, ali mislim da ovi koji se pogotovo na društvenim mrežama odveć lože, morali bi da stave malo prst na čelo i da razmisle o tome zapravo da li to što rade je nešto što takođe samo maska iza koje se kao nekakve velike vrednosti promovišu, bilo da je reč kao o kulturi ili kao o zaštiti okoline. Ja se uvek setim, pa često to i pomenem, da je postao taj period, pa meni to nije bilo jasno nešto kad sam bila mala, pa sad sede baka i deke kao čitaj kroz redove. Šta sad to znači? Između redova. Kao, čitaš politiku, naravno, šta se drugo čitalo u to vreme. E, ovde, kako sad mi da iščitavamo ovu poruku koja, evo, može kroz umetnost da zapravo dopre do nas izazove i ovako veliko interesovanje, sve okej, ali skrene pažnju na određeni problem ili bukvalno direktno iznese svoj stav? Ako mi dozvolite, ja bih to gledao malo šire od umetnosti. Zašto? Objasnite nam, da. Korupcija je tako raširena bolest. Pogledajte, samo u poslednjih godinu dana istaknuti članovi Saveta Evrope, Evropske unije, iz zapadnih zemalja koji su vodili sektore koji su trošili desetine i stotine milijardi eura, su optuženi za korupciju. U sportu, u futbalu, Katar je dobio prvenstvo jer je Platini dato dokazano 900 miliona eura. Znači, ljudi su kvaljiva roba i mi nismo izuzetak, ali mi smo u suštini smešni i mali, ne samo što smo pošteni, nismo, nego su mogućnosti Zapada zbog njihovih budžeta mnogo veće. Znači, ako se govori o korupciji kao takvoj, možemo da govorimo o bilo kojoj oblasti i ona postoji svuda, negde više, negde manje. Kod nas možda je manje nego u nekim drugim zemljama, ali nama je to svakom njega muka najgora. I verujem da je ovo po meni i čista politika i da ni na koji način ne bi trebalo da se na taj način glorifikuje, dramatizuje i da opet kažem da je čovjek koji je poslanik i koji je, opet kažem, greh mi na dušu, postao to što jeste. Je li politika reakcija, ovo sad što se dešava, ovo o čemu gospodin Vuletić priča, ili je zapravo se ona dogodila? Pa i akcija i reakcija, da vam kažem. Eto, zeleni, ponavljam, u velikim zemljama, kao što su Francuske, Nemačka, su u hodu, menjaju čurak naopako, da bi ostali na vlasti, odriču se svojih mnogih principa ekologije, tako da ako su oni, nisu im ni u čemu uzor, naravno, ali moramo da uvažimo da ako oni kao velike zemlje, kao bogate zemlje, kao pripadnici, rodonačelnici zelenog pokreta, u hodu menjaju svoje stavove radi ličnog interesa da ostanu na vlasti, onda to dosta govori. Gospodine Vuletiću, evo sad kad stavimo taj kontekst, znate, mi uvijek imamo tog nekog taksistu sa peškirićem, mislim kada govorimo o kinematografiji, i koji previše priča, i koji vrti se ona turbina, i to je neko kao opšte mesto i percepcija taksista u Beogradu, pogotovo oni koji ih sačekaju na aerodromu. E sad, imamo ih i u filmovima. To je omaž ovom našem preminulom, rano preminulom glumcu. Pa između ostalog, meni je Glogi bio sad, ne znam, prva asocijacija, verovatno starijoj generaciji. Jer sad zapravo oni treba takođe da, jesu oni trebali nekako da odreaguju i da dođu na premijeru tog filma ili mi banalizujemo ovim poređenjem? Možda i banalizujem ja ovim poređenjem. Da, mogli bismo reći da kao posledica je ovo što se dešava i na društvenim mrežama imalo pozitivnu posledicu za popularnost i pokreta, znači im je čelu dotični političar, ali i samog filma. Dakle, u tom smislu korist su imali i jedan i drugi. Ali meni, kažem opet, čitav taj događaj sam po sebi nije toliko, ne znam, neće on mene niti uveriti da bi ja trebao sada da glasam za Ćutu, niti da gledam Južni veter, koji verujem da je dobra to i serija i film, ali sam u okolnosti nisam. Zasićen sam tim filmovima koji, mislim, zapravo imitiraju ono što smo mnogo bolje gledali kada je reč o italijanskim i nekim drugim latinoameričkim serijama. Ali sad to nije važno. Ono što je u ovoj priči važno, to je da zaista, ako vi samo stavite sebi etiketu ili amblem da ste nešto, to ne znači da vi to zapravo jeste. I mnogo toga. Vi ste pomenuli zelene u Nemačkoj. Zapravo, zeleni su danas, mogli bismo reći, bar ti u Nemačkoj, najveći promoteri onoga što radi transnacionalni kapital. Dakle, oni koji su na ovaj ili onaj način
predstavljeni ili ponikli u toj borbi protiv naoružanja, protiv... Tako da danas su zapravo oni koji najsvesrdnije podržavaju upravo te procese i u tom smislu, dakle, to što se neko predstavlja da je ekološki aktivista, meni lično ne znači mnogo i zaista između redova mnogo toga čitam. I čitava ova priča, znate, i ovim automobilima. Evo, automobili su možda, ovi električni, oni su možda i najbolji primjer. Znate, vi sada kada govorite o tome da treba imati, i tome države pomažu, vidimo da sada, ne znam ja, hoće da zabrane, da se uopšte... U Americi uopšte da se proizvode, da. Jeste, i da se proizvode, da se kreću kroz grad, da se poraste cena goriva. A zapravo čitava priča jeste u tome da možete da omogućite onima koji sada te automobile, automobilskoj industriji, da mnogo veće profite ostvaruju. Stvar je dosta jednostavna, dakle, vrlo lako i brzo izračunate šta zapravo iza te velike priče stoji. Vi možete, naravno, da smanjite zagađenje i time što biste uveli ograničenja kada je reč o brzini, što biste vodili računa o tome da smanjite zagađenje, odnosno potrošnju goriva, ali niko na tome ne radi zato što se to ne isplati i u krajnjoj liniji automobilska industrija već odavno tavori. Ono što je dao novi zamah, to je ova priča o električnim automobilima, koji naravno u proizvodnji neko šta je bitno više, ali naravno u prodaji su 3 ili 4 puta skuplji. Dakle, logika je ta da čitava industrija, da čitav sistem radi u tome da se sada promoviš, a onda tu ekolozi dođu nekada svesno, nekada manje svesno, kao neko ko zapravo promoviše nešto što nije suštinski ili nije u toj meri u interesu onoga zašto se predstavlja da promovišu, nego nekih sasvim drugih i zapravo interese koji nemaju veze sa ekologijom. Ja se potpuno slažem sa gospodinom. A samo bih, ako dozvolite, jednu rečenicu. Eto, baš pričali smo o ekologiji u Nemačkoj. Zeleni u Nemačkoj, rekoh malo pre, su nezaobilazna stranka u vlasti vladajuće. I druga funkcija u državi pripala je gospođi iz Zelene stranke. Ona je pre 22 dana, tačno imam zabeležen datum i vreme kada je to bilo u vestima, rekla je, mene uopšte ne interesuje šta misli nemački narod, ja ću raditi ono što ja mislim da treba po pitanju Ukrajine. Neki je Bogu pomoć na sledećim izborima, ako je i da nije ekološki aktivista, da je bilo koja politička stranka, ako ignoriše biračko telo, puca sebi u koleno za sledeće izbore. Drugo, da vas podsjetim, kada je Grčka bila na granici bankrota i kad je na talasu svojih izjava da će sve promeniti, da neće vraćati Grčka pare, ne može im niko ništa, isto je bio Mitsotakis koji je došao na vlast. I on je posle 5 dana otišao u Brisel i potpisao sve što su tražili od njega. Znači, politika je prokleta i da zeleni nisu uopšte imuni od toga. Ali ja hoću da iskoristim vaše prisustvo ovde danas i da vas malo pitam na temu propagande i umetnosti, odnosno filma i propagande. Nećemo se vraćati u vreme Leni Riefenštahl, sigurno, ali evo sad prosto stvari koje posmatrate, gledate, pratite, jel negde iščitavate upravo određene poruke koje se šalju i u filmskim i u pozorišnim ostvarenjima? Mnogo više od toga. Na dnevnoj bazi pratim, jer je država uložila neuporedivo više sredstava nego u prethodnom periodu za filmove, pa i za pozorište. Mnogo se snima, međutim, mnogo toga nije ni završeno još, ali u nekoj meri taj kriterijum mnoštva sredstava ne daje uvek odgovarajući kvalitet, ali ima jako dobrih filmova koji zaslužuju sredstva koje im je država poverila. A kažem, neko mudri do mene rekao da je snimanje film Ulazak u mračnu sobu. Šta će biti unutra? Zavisi od okolnosti. Recimo, Ko to tamo peva? Film koji je verovatno naš najbolji film svih vremena. Gordan Paskaljević je odbio da ga snima, jer mu se kaže scenarij očajan. A kad su ona divna ekipa ljudi i odlična režija Šijanova, su dali remek delo. Znači, umetnost je vrlo relativna u smislu konačnog ishoda da se nekada i outsideri ili manje afirmisani ili afirmisani ljudi prevaziču sebe oni što stvore. Znači, umetnost je specifična i bit će uvijek specifična. A propaganda? Propaganda je nesumnjiva, jer vi možete porukama koje dajete kroz film, bila to diskretna kritika ili nešto drugo. Evo, ja opet volim primere. U vreme vladavine SPS-a
trebao se da novac za film Lepa sela, Lepa gora. Tadašnja ministarka je bila iz SPS-a, ona je dala sredstva za taj film, jer je prepoznala kvalitet jednog velikog dela i njena stranka je za malo, jedno je preživjela da ne bude smenjena, što je od stranke koju reprezentuje, pomogla film koji po njima ne afirmiše srpski doprinos raspada Jugoslavije. Imamo Top Gun, kao tu sad imamo to veličanje, vi ste malu crticu to dali vezano za američki film, pa da je to skoro nezaobilazna opcija da ćemo to vidjeti da li u okviru zastave ili već, ali pa prođe određeni brend u kadru. Zapravo ne postoji ni jedno delo umetničko i niko nije zapravo protiv toga i ne možete da pobegnete od toga da iza svega postoji određeni vrednostni okvir. Mislim, postoje nekakva dela koja su, ne znam ja, ali pod staklenim zvonom. Možda low budget filmovima, da? Ne, ni oni. Dakle, čak i oni tek. Dakle, vi uvek imate neku vrstu poruke. Nije uopšte problem u poruci. Problem je u tome na koji način vi tu poruku šaljete. Dakle, problem je da li je šaljete na umetnički način, dakle, kroz neku vrstu simboličke poruke, ili je brutalno namećete nekome ko je primalac poruke, gde je vrlo jasno i očigledno ko je pošiljalac poruke, šta je sadržaj poruke i ko je primalac poruke. Dakle, to onda teško da bi se moglo nazvati umetnički deo. Zbog toga sam toliko insistirao da meni ovakve serije koje šalju tu vrstu poruka su nešto što, kako bih rekao, ne mogu ih uopšte svrstati u, ili, znate, mnoge od ovih serija koje svakodnevno, koje se proizvode, to samo od zabave radi. Dakle, teško da je to reč o nekakvoj umetnosti. Ali vi uvek možete, dakle, i samo što je tu stvar malo posrednija, ne tako direktna, i ne možete da pobegnete od toga da šaljete određenu poruku. Niti treba da bežite. Svaki režisar, svaki reditelj ima nekakvu vrstu poruke. Na kraju krajeva, znate, i ove naše serije koje su na RTS-u nekada davno, kada je ta stvar počela, one su slale poruku i pomagale da se na izvestan način, znate, kad kamionđije prve one, jel? Prve. Kad oni jednostavno šalju poruku o tome da bi ljudi trebalo da prihvate školovanje, pa on sve... Pa jeste, znate, i to na jedan fin, suptilan način. A ni to nije bilo niti tako neposredno, niti na taj način brutalno, jer to onda ima i kontraefekat. U tom smislu moglo bi se reći da i ovakva vrsta promocije određenih ideja mogu čak imati ili delom imaju kontraefekat. Ako to već radite, onda radite mnogo osmišljenije i mnogo pametnije. Pametnije, dobro, profesor. Evo da zaključimo za sam kraj, jer sad kad ovaj kontekst i iščitavanje ove poruke koja se definitivno dogodila u poslednjoj epizodi Južnog vetra, možda su oni upravo želeli da pošalju poruku i da li su uradili pametnu stvar ako se ovako javnost podigla na ovu temu? Pa, samo bih jednu rečenicu rekao u nastavku ovoga što smo malo pre rekli, da je recimo crni talas jugoslovenskog filma ostao legendaran, da je u svetu prepoznat ne zbog kritike socijalizma, nego zbog pravih umetničkih vrednosti koje su značno uticale na mnogo štošta. Sad se vraćam na Južni vetar. Teško je biti pametan, ali ja lično, moje lično privatno mišljenje je da je ovo potpuno legitimno i da ako je kroz tih mnoštvo epizoda i dva ili tri filma na tu temu pod istim nazivom, bilo kritika i drugih situacija u društvu koje sam malo pre napomenuo. Droga, kriminal, korupcija policije, divlja gradnja, mafija, saradnja sa Albancima. Ako se to samo između ostaloga spominje i ovo, ne vidim u tom nikakav greh. To je moje mišljenje. Veliko vam hvala što ste došli ovog popodneva i pomogli nam da bolje razumemo stvari. Da, pitanje, ali jeste poenta da je to pre svega, nažalost, politička priča i ako je ovo nekakav mali korak da je iznad te dnevne politike podignemo, super, ako nije, opet. I želim da verujem da je ovo što se dešava, Amerikanci su rekli, i nije u čemu oni meni ne imponuju, da je svaka propaganda dobra propaganda i negativan marketing je dobar marketing, ako sama ne priča kao da ne postojite. Znači, ovo je afirmacija filma koja je u ekspanziji u Srbiji i neka tako i ostane. Veliko hvala, zaista. Hvala vam.